Poslušaj, šta znači tvoje ime Medina? Ime Medina nije samo lepo ime, već i nosi sa sobom duboko duhovno značenje. Poteklo je od arapske reči Madina, što znači grad. U islamu Medina je sveto mesto, drugi najvažniji grad posle Meke i mesto gde je poslanik Muhammed, mir s njim, našao utočište i gde su se desili mnogi važni događaji. Medina simbolizuje mir, blagostanje i duhovnu čistoću. Kao što je poslanik rekao, Ibrahim, mir s njim, učinio je Meku svetom i molio se za nju, a ja sam učinio Medinu svetom, kao što je Ibrahim učinio Meku svetom. Mutafak alejh, Imam Buhari i Muslim. Za više inspirativnih sadržaja pratite me, lajkujte i delite.